Ovo je Drnkošina njiva, za one koji ne znaju. Ovde se nekad skijali Piroćanci. Ja sam krenuo ovim putem, eno ih ljudi već idu. Naime, želimo da proverimo još jednom kakva je situacija kad je u pitanju ovaj put, prolaz do vinograda ovih ljudi tu na Sarlahu. Idemo da vidimo. Juče mi je Dušan Mijuk rekao da su mašine gore i da se već radi. Ali mi je rekao još dosta toga o Piroćancima, da nisu mogli da se slože i da je to najveći problem. Evo pogledajte kakav je pogled od Pirot. Prelepo. Nema kiše, prestalo je malo pre. Biće blata malo, evo je Drnkošina njiva. Evo ih ljudi. Tu je gospođa Ljubinka, Nikolić i još neko od ljudi koji ima gore vikendice, vinograde. Dobro, ovo će biti dobar trening.